Divi sad kada kidaju kovine bez tih. Nema fancy priče, samo drill. Treninzi se piče, nema chill. Nestajanje, prestaj, igraj, samo kidaj i šibaj. Svi sad, igra je bitna. Malo teš, malo tice, kucanje, trica, pao. Odi gore, poliraj ti se odmah smore. Čoveče provali sve iskusne ore. Likovi su dole ili znaju da se bore. Napade, zavade i daj još. Driblaj, skidaj, daj još. Ekipa sa tribina viče, daj još. Daj sve još, daj sve, daj još. Treba neko da ti govori, ne vrediš, sedi, ne valja beži. Ili treba samo da se malo središ, trudi se i pobedi. Igra krvi znoje lije, neka ver, a neka nije. Samo trener malo sumnjiv je, jer je neka treza, neka pije. Dole na terenu je priča za likove što im je drip. Slično za likove što im je plan. Pitan da igra se igra i zarada pinka. Sipa džale, dodaj dalje. Probi se i zakon traje da budu razvaljeni svi kokante. Zbog lekcija za zabušanke. Daj, daj, još!